Doktor, evo da vas pitamo, je li bilo malo treme pred profesorom, odnosno kako je operacija uspela? Ja bih iskoristio priliku da zahvalim profesoru Popoviću što je pristao da bude naš mentor i da zajedno pređemo te neke prve korake. S njim je sve lako raditi, znači, to je čovjek sa ogromnim iskustvom i životnim i profesionalnim i pravi naš učitelj. Znači, imali smo i pre toga razgovore, sad smo imali i nešto kraću prezentaciju o tim koracima, korak po korak, tako da su dve operacije protekle u najboljem redu, sad ćemo posle ove pauze da nastavimo da operišemo i trećeg pacijenta. I nadam se da ćemo nastaviti saradnju i da ćemo iz godine u godinu povećavati broj proteza korona, kako stanovnici našeg okruga ne bi morali da idu na klinikama u Nišu, u Beogradu, Kragujevcu i tako. Direktno vas pitam, da li ste spremni da uradite operaciju bez prisustva gospodina Popovića? Pa dobro, imamo vremena, tu traje proces obuke, kontinuirane obuke. Da, da, ja ću reći, da, oni su spremni, već sledeću da rade samostalno. Doktore, skroman. Sigurno, nema dileme nikakve.